dozvolit ćete mi najpre da predstavim učesnice ove konferencije za novinare, gospođicu Moniku Vidanović, koja je na listi Grupe građana Pirotska Nova snaga, na 15. mestu na obraničkoj listi, i gospođu Koriku Stamenović, koju već dobro poznajete, koja će takođe uzeti učešće na ovoj konferenciji za novinare. No, pre svega toga, ja bih uputio jednu poruku za koju mislim da vrlo ima smisla i koja bi trebalo da neke ljude malo otrgne od onoga što bi se reklo otuđenosti naroda. Najpre pozivam Vladana Vasića da da ostavku na mesto predsednika opštine Pirot, jer nedopustivo je da u predizbornoj kampanji, trošeći i deleći novac svih građana Pirota, promoviše sebe i svoju političku opciju. Njegova predizborna kampanja sa pozicija vlasti smatramo da vređa i omalovažava Piroćance. Svedoci ste u proteklih nekoliko dana da su brojne aktivnosti predsednika opštine i njegovih saradnika, da ih ne nabrajamo, kao i direktor javnih preduzeća, koji sa pozicija vlasti i sa pozicija svojih funkcija vrše kampanju. Mi smatramo da je to zaista nedopustivo i pozivamo ih da pokažu svoje poštenje i svoju čestitost i daju ostavku na te funkcije, odnosno da te funkcije razgraniče od predizborne kampanje. Mislim da građani moraju da budu ispoštovani u tom smislu. Zvoli bih Koriku Stamenović da u drugom delu konferencije novinare nešto više kaže o političkoj kulturi. Naravno da sve to ima veze sa ovim što sam ja do sada izgovorio. Dakle, govorit ću o političkoj kulturi u ovoj predizbornoj kampanji. Mi smo svedoci jedne predizborne kampanje koju bih ja kao psiholog okarakterisala kao sumanutu. Bolesno i sumanutu. Evo zbog čega. Građani su izloženi neprekidno snažnom propagandnom pritisku i pritisku različitih neistina. Na jednoj strani imamo istinu o sunovratru i o siromašenju grada, dok na drugoj strani imamo bajke o lepom i bajkovitom životu koji je do sada bio, a tek nas čeka u budućnosti. Ovakve izjave stvaraju zbrku u umovima naroda i stvaraju rascep koji mi psiholozi smatramo zaista bolesnim i sumanutim. Predsednik opštine kaže da samo nezahvalnici ne prepoznaju kako je on mesija koji je stvorio evropski grad. Pritom ne pominje nagomilane teške i ozbiljne probleme u njegovom evropskom gradu. Ne pominje niti tešku bedu i siromaštvo, niti nezaposlenost, niti umiranje firmi, ne pominje niti porast nasilja, čak niti problem narkomanije, koji je gorući problem u ovom njegovom evropskom gradu. Politička kultura čelnika vlasti povezana je jako sa medijskom kulturom, pa ću nešto i o njoj reći. Ekonomski zavisni mediji imaju podanički odnos prema onima koji ih plaćaju, tako da lokalna samouprava zapravo može biti zahteva od njih sve, a oni imaju takođe zadatak da naš svet prikažu kao rajski i bajkovit. Imamo i predsednika opštine koji se, znate i sami, poslednjih mesec i po dana ne skida sa TV ekrana. Prevazilaziti sve mere lepog ponašanja, dobrog vaspitanja i dobrog ukusa, ali i ne poštujući minimum tolerancije prema svojim političkim istomišljenicima i ne ustupujući ni malo prostora njima. Sve ovo naravno ima i dobre strane, zato što je narodu zaista preko glave, pa kažu da više prosto ne mogu jednog čovjeka da gledaju na TV ekranu. Ovo pokreće pitanje još jedne političke kulture, i to političke kulture naroda. Znači, stavlja na ispit i značajan test kakva je politička kultura i psihološka zrelost naroda i kako će narod zapravo proceniti sve ovo i do koje mere je narod zreo da prepozna i prozre sve ove neistine i laži koje se događaju oko nas u predizbornoj kampanji. Ako se mora ući vaspitanjem, onda je naš narod taj koji ima zadatak da prevaspita političare, da stavi granice, da kaže ne ovolikim vlaganjima u predizbornoj kampanji.
Zato sada ja pozivam građane Pirota na javno nezadovoljstvo predizbornom kampanjom koja se može karakterisati kao nemoralna, neukusna, neozbiljna, kao prodaja magle i uvredljiva za dostojanstvo građana Pirota. Političke stranke su potpisivanjem peticije već javno izrazile takvo nezadovoljstvo, ukazujući na apsolutnu dominaciju lokalnih čelnika i našeg predsednika upotrebom svih mogućih sredstava, uključujući laži, ali uključujući i narodni novac. Hvala na pažnji. I u trećem delu konferencije ništa manje važno, bez obzira što će vam se treće obratiti, Monika Vidanović. Nju verovatno poznajete po tome što je članica Udruženja osoba sa hendikepom Feniks. Isto tako ona je autor dveju knjiga, jednog romana i jedne zbirke pesama. Takođe je absolvent je menadžmenta i, kažem, nalazi se ono što je najvažnije u predizbornoj kampanji na listi grupe građana Pirotska Nova Snaga. Monika, izvolite. Hvala na prilici, drago mi je što ste mi dali i iskoristit ću da ukažem na neke probleme koje do sad nisu baš povoljno rešavali. Najprej bih želela da odgovorim na jedno pitanje sa jedne od prošlih konferencija za štampu, a koja je glasilo po čemu se Pirotska Nova Snaga razlikuje od ostalih grupa građana. Gospodin Dimitrije, verovatno iz skromnosti sigurno, nije tada rekao da su oni uključili osobe sa hendikepom u svoj rad i dali im priliku da nešto sami kažu o svome položaju, o svojim problemima. Prvi su koji su to uradili ovako iskreno i zaista dobro, i pošto nije uvek bitno samo pričati, a bitno je uključiti druge u svoj rad i dati im tu priliku koju treba svi da imaju. Do sada ova vlast nije rešavala nešto naše probleme, da li zbog finansijskih problema ili nekih drugih ograničenja, ali ima dovoljno i nezainteresovanosti, što jako boli. Inače, osobe sa invaliditetom imaju svoje probleme. U prvom redu prevoz koji je jako bitan. Potreban nam je servis za personalnu asistenciju, kao i servis za pravnu podršku osobama sa invaliditetom. Međutim, nije pokazana želja da nam se te prave podrške koje su potrebne zaista i pruže. Obrazovanje kao jedan vrlo bitan segment života je veliko zadovoljstvo, a za osobe sa invaliditetom i način dokazivanja da one sebe smatraju ravnopravnima, a za kasnije to bi trebalo da znači i dostojnost za uključivanje u sve društvene tokove. Do sad nije ni pokazano dovoljno volje da se studentima, osobama sa invaliditetom pruži neka podrška. Ja sam imala inicijativu da se pruži finansijska podrška osobama sa invaliditetom u toku redovnog školovanja. Međutim, moj predlog ne samo da nije usvojen, nego je na njega odgovoreno vrlo ponižavajuće. PNS se prema osobama sa invaliditetom odnosi veoma dobro, onda i sve to što govore, oni podržavaju i kroz svoje konkretne postupke. Mi u svojoj biografiji nemamo neke nečasne postupke, samo želimo podršku za svoje aktivnosti, za svoju borbu kroz život, da nas neko ceni, poštuje naš rad i uvažava, i ne želimo da nas neko potcenjuje ili precenjuje. Samo želimo da nam se da jednaka šansa, kao što to čini PNS. Hvala. Dobro, to bi bilo za to je ono što smo mi želi da kažemo. Samo da vas podsjetim, već su bila neka saopštenja na medijima. Narodna seljačka stranka, opštinski odbor Narodne seljačke stranke doneo je odluku
na svojoj sednici tokom protekle nedelje da na lokalnim izborima podrži grupu građana Pirotska Nova Snaga, odnosno listu pod rednim brojem 6. Isto to je i učinila opštinski odbor Zelene ekološke partije Zeleni, koji će takođe svom članstvu poručiti da podrže izbornu listu broj 6 grupe građana Pirotska Nova Snaga.